Dalila Dragojević i njen bivši suprug Dejan su sinoć tražili advokate kako bi podelili imovinu nakon razvoda. Dalila je rekla da se isključuje iz reality igre dok joj ne dovedu advokata koji će doneti njegove telefone kako bi Dejan mogao da obriše sve njene slike i šifre koje je posjedovao. Produkcija je vrlo brzo reagovala pa su danas dobili pristup telefonima o čemu je Dragojevićka posle govorila u Beloj kući. Naime, prepričavala je svom dečku Filipu Caru šta se dešavalo u kancelariji velikog šefa. Rekla sam mu, evo ti kartice, nisam ih ni pipnula. Okrenuo mi je sliku tate i rekao, ovo nikada neću opisati, a na fotografiji smo moj otac i ja. Znaš kakve stvari radi, istakla je Dalila dok joj je car savjetovao šta da mu kaže u sljedećem razgovoru. Ne zanima me, nemam ja njemu šta da kažem više. Hvala produkciji, zahvalit ću se kada bude sastanak. Ispoštovali su me maksimalno, otkrila je Dalila Dragojević.